politička borba ne može da postane pitanje života ili smrti. Vaše, moje, naše dece, naših porodica, komšija, nacije. A u Srbiji je politika još uvijek pitanje života. Ako vi izbacujete iz politike Bebu Popovića, Čedu Jovanovića, njima se radi o glavi. Ne zato što im neko želi zlo, nego što su oni naneli toliko zla da ako izađu iz politike i ostanu bez zaštite i blindiranih kola i 20 telohranitelja, oni ne znaju koliko će živeti. I ko će od onih kojima su oni naneli zlo doći po svoje? Bogatstvo. Svi koji su ušli u politiku, svi su bogati. Vi ćete vidjeti malog ovog roštiljđiju iz Niša, što prodaje ćufte, premijer Živković. Pogledajte vi njegovo dela danas. Pogledajte njegovo dela pre 2-3 godine. Pogledajte njegovo ponašanje danas, pogledajte njegovo ponašanje pre 2-3 godine. Znači, politika ne može da predstavlja osnov za bogaćenje, za promenu socijalnog statusa. Naprotiv, ko se uhvati u politici? Da zarađuje od politike ne svoju platu, nego bogatstvo. Taj mora da ide u zatvor. Jer on čini Srbiju korumpiranom. Kad se to promeni, kad političari ne budu gospodari moje i vaše sudbine, kad oni ne budu u stanju da mi određuju imam li posao ili nemam, gde mogu da pišem, a gde ne, kad bude postojalo tržište, Srbija će biti normalna zemlja. Dotle neće. Jer pogledajte, Slobe je razorio srednju klasu, inženjere, lekare, VKV radnike, učitelje, profesore. Sve ih je spustio na nivo proletera. Njihovu decu i budućnost njihove dece je uništio. A izabrao je 5000 skotova iz Srbije. Dao im da švercuju naftu, lekove, oružje, narkotike. I da oni budu ultrabogataši. Poništio srednji sloj, napravio bogati sloj skotova, elitu. Došao je DOS. Narod gnev je srušio Miloševića. I sada, umjesto da se srednji sloj obnovi, profesori, lekari, VKV, službenici, činovnici, oficiri, da normalno žive, šta se dešava? Skotovi iz DOS-a se bogate, pridodaju sebe slobinom sloju bogatih švercera i kriminalaca i ostavljaju narod na istoj i goroj situaciji nego što su bili za vreme Miloševića. Pa to je, neko mora da bude streljan u Srbiji zbog izneverenih nada. Neko mora da bude osuđen na dugogodišnju robiju. Nekome se mora uzeti sve što je napravio otimanjem od svakoga od nas. Niko nije napravio bogatstvo iz vazduha ili od vode. Oteto je od svakoga od nas, od nečije dece, od nečijih porodica i od nečije budućnosti. Ne mogu da uživaju u onome što su oteli od Srba. Moraju da vrate Srbiji i da budu kažnjeni za to.